da imamo sa čime da se ponosimo i dičimo. Najbolji je primjer Agroteha iz Trešnjevca, iz jedne male sredine, gde poslovni ljudi, zahvaljujući porodici Bata, uspjeli su da se izdignu u neslućene visine i danas slove kao firma od poverenja, od autoriteta. I na njihovom štandu mnogo toga što vredi videti, pitati i čuti. Ovo je jednostavno impozantan štand kojem kad krenete u susret planirajte da se zadržite najmanje sat vremena jer treba ga obići s obzirom da ima preko 100 eksponata. Za ovu priliku razgovarali smo sa predstavnikom Agroteha iz Trešnjevca Dejanom Zorićem. Dejane Zoriću, dobro mi došao. Hvala Slaviša, poštovanje, dobro i došao na naš štand da nas posjetiš. Ovo je 90. sajam. Sajam slavi ove godine 100 godina postojanja. Sa tim smo se i mi pripremili i na štandu Agroteha ima, mi ćemo reći, preko 100 mašina, različitih mašina, od traktora, kombajna, priključaka, koje kakvi, za koje kakve oblasti delovanja. Znači, jedna kompletna ponuda i jedan izbor za poljoprivrednika gde može da dođe i nađe pravi kvalitet i pravo mišljenje od prodavaca koji su ovde na našem štandu. Jedan poljoprivrednik kada prođe našim štandom, koji je, da kažemo, dosta dugačak, u samoj toj šetnji nešto mora da mu upadne u oko, neka mašina mora da mu privuče pažnju i da dođe kod nas i da čuje par reči o tim mašinama, da čuje kako one rade, kako one funkcionišu, na koji način mogu da se nabave te mašine, kakvi konkursi nas čekaju, kakve su pogodnosti po pitanju dobijanja nekih kredita ili čak da dobijanja nekih i sajamskih popusta na neke od mašina. Hoće li biti tokom sajma? Pripremamo se, pripremili smo neke popuste, bit će, ne mogu sad u ovom momentu još da najavim konkretno i šta je. Naravno, družit ćemo se, tu smo sedam dana da predstavimo sve mašine, da ostvarimo kontakte sa ljudima i nadam se da bude i ovaj sajam uspešan. Imate priključne, a imate i radne mašine. Tu je dobro poznata marka Štajer i drugi. Tako je. U nekom vrhu ponude su Štajer traktori. Prikazali smo modele, da kažemo, nekih najmanjih 65 konja, takođe ima i nekih starih, oldtimer traktora koji imaju preko 60 godina, tu su na štandu, mogu da se vide, naravno oni su kolekcionarski primerci, ali imamo traktore od 65 konja pa do 220 konja, takođe u ponudi su i dobro već poznati Armatrak traktori, isto neki od najmanjih 60 konja pa do najvećeg Armatraka od 120 konja, a takođe i mnogo, mnogo različitih priključnih mašina. Ja bih kao onako nešto izdvojio kao što bi privukao ljudima pažnju, je danski proizvođač Heva koji je izložio tanjiraču radnog zahvata 6,5 metara kratku tanjiraču, dosta jedna robusna, jaka mašina. Zatim izložili smo prvi put, ajde da kažem, u Srbiji Sky mašinu, u pitanju je sejalica za direktnu setvu, da kažem, uskorednih kultura, 4 metara radnog zahvata i takođe jedan naš proizvod, ja kažem naš, ali fabrika FOP Novi Bečej, domaća proizvodnja, naša fabrika, izložili smo jedan novitet koji, da kažemo, i ne postoji mnogo na tržištu Evrope, ali u pitanju je ulagač za tečna đubriva UAN, koji će i ove godine dobiti i zlatnu medalju Novosadskog sajma. I šta bi poručio gledaocima koji gledaju tokom sajma? Poručio bi da nas svakako posete minimum jednom, jer znamo da drugi put kada ljudi dođu kod nas, onda se već trgovina završava i onda se prave poslovi i, što bi rekli, rukujemo se i završavamo sam proces prodaje. Evo, mi završavamo ovu priču, vidimo se. Vidimo se narednih dana, posetite nas na štandu Agroteha. Slažete se sa nama u potpunosti da je ovo prava pozivnica koju smo radili biranim rečima, jer to ovi ljudi zaslužuju, pa smo je upakovali tako da mašnica lepo stoji. I zato nemojte razmišljati, vredi doći na 90. Međunarodni poljoprivredni sajam u Novom Sadu na štand Agroteha iz Trešnjevca.